Virus, virus, napao me je virus. Pošto sam bila jako bolesna, ali još uvek mogu da se igram. Gotova sam. To je to. To je ta pesmica. Mama, gde si? Šta je bilo? Šta je Pa bilo? tu si, mama. Šta? Kako, gde sam? Pa na istom smo kauču. Pa ti si samo sa Alinom. Kako? Ti si samo sa Alinom. Alina je bolesna. Pa ako je neko bolestan, možeš i koji nije bolestan. Šta mogu? Da se maciš i ljubiš i gla. Treba ti pažnja, Marija. I tebi treba pažnja. Pa kako ću na dve strane, i kod tebe i kod nje? Kako? Znači, 5 minuta kod nje, 5 minuta kod mene. 5 minuta kod nje, 5 minuta kod Ali mene. ona je bolesna, njoj treba više pažnje danas. Onda 20 minuta meni, 20 minuta njoj. Nema logike.